Dobro veče. Evo nas ponovo u Delfi kafeu, dobrodošli. Ovo je još jedan razgovor s povodom. 14. februar, dan zaljubljenih i rođendan naše gošće Jelene Popović, moram to da kažem. Tako smo i zaista izuzetno zahvalni što je odvojila svoje vreme da večera sa nama priča o knjizi Voli bez zadrške. Dan zaljubljenih jeste nekako posvećen parovima, rekla bih, zaljubljenim ljudima, onima koji se tako osjećaju, ali mi smo zapravo negde odabrali da pričamo o ljubavi uopšte, jer ljubav prema partneru nije ništa više ili manje vredna od ljubavi prema detetu, prijatelju, roditelju, dakle, postoji mnogo vrsta ljubavi, a ovaj taj dan kada treba da pokažemo, možda pojačano. Voli bez zadrške, sjajna knjiga Fajta Lindaua, knjiga koja vas podstiče da se hrabro upustite u život, da pustite u sebe sve ono što vam se nađe na putu i da uzvratite, dakle da živite punim plućima, ako sam ja dobro shvatila ovu knjigu. Nebojša Barać, urednik knjige, Jelena Popović, specijalista psihijatrije i psihoterapeut, jedna žena koja je mene već fascinirala svojim znanjem i bogatstvom obrazovanja. Evo, Nebojša, videli smo se pre dve nedelje na ovom istom mestu kada smo pričali o knjizi Tajni život drveća. Evo još jedne knjige koja je tebe našla, a ti je nama doneo. Dobro veče, lepo što ste došli. Da, moram da kažem kao i svaki put, i to je onaj lepši deo mog posla, uglavnom i uvek sam srećen kada se pojave napokon te knjige koje smo pažljivo odebrali u moru ponude, i upravo takva knjiga je i Voli bez zadrške Fajta Lindaua. Ona se nekako zaista izdvojila. Naravno, to je dobro rečeno, i ona je mene pronašla negde. Istina, tema kao tema uvek mi je bila zanimljiva. Uvek postoji razlog zašto bi trebalo još dublje da uronimo negde u sebe i da se upoznamo sa svim onim što je negde naša prepreka na putu ka ostvarivanju dobrih međuljudskih odnosa. To je sad tako široko rečeno. Istina, međuljudski odnosi u ovom smislu jesu u ovoj knjizi prvenstveno, pošto Fajt Lindau važi za jednog od boljih terapeuta za parove, tako da knjiga jeste upućena prvenstveno parovima, ali ona nekako, i to je možda najbolji deo sveukupno posmatrano knjige, nadilazi taj partnerski odnos kao takav i negde zaista vodi preko odnosa sa drugim ljudima, čitaoca kao nekoj samospoznaji i odnosu prema sebi, od koga ponovo, koja je u stvari početna tačka bilo kakvog putovanja, pa onda i tog. Ono što je negde istaknuta karakteristika neka ove knjige i njegovog načina pisanja, to je njegova neposrednost. Veoma je živo i njegov pristup je živ i neposredan, i on se direktno obraća čitaocu onako kao, evo sad, u nekom ličnom razgovoru, i onako nema dlaku na jeziku i navodi sve one, ajde kažem, teške stvari sa kojima moramo da se suočimo nekako i sami sa sobom i sa svojim izabranim partnerima ili roditeljima, prijateljima, i naravno sve ono pozitivno ka čemu taj odnos negde bi u nekom možda čak i transcendentnom smislu mogao da dovede. Tako da ja sam nekako, moj lični utisak je bio, ja sam vrlo brzo bio nekako uvučen u samu priču,
I ono što mi je izmamilo mnogo osmeha su i mnoga prepoznavanja, naravno. Mislim da tu svako može da prepozna što šta iz svog iskustva, mislim da tu nema nikakve greške, to je s jedne strane, a s druge strane ima neka vrsta nepokolebljivosti kod njega koja mi je jako simpatična. Tako da šta da kažem, ostavlja snažan utisak na mene knjiga, zaista. Jeste, i zato je sada imamo i zato smo sada ovde. Molim te, daj mikrofon. Jeleni, autor ove knjige priča, počinje zapravo priču nama, čitaocu, obraćajući se sa ti, o svojoj vezi sa Andreom. To je njegova životna partnerka i kroz taj primer nam pokazuje da je jedan rad na vezi zapravo može da rezultira jednim ispunjenim odnosom. Zabavan je zaista u nekom trenutku kada kaže da je bilo perioda kada je u toku samo nedelju dana dva ili tri puta odlazio iz zajedničkog stana, odlučivši da se iseli zbog pojedinih svađa i naravno opet se vraćao. Ali da ovo nije obična knjiga popularne psihologije. Ja se sećam, jedan profesor psihologije to nazvao kako daističkom literaturom, već da ova knjiga zaista nosi dobre poruke, dobre smernice koje mogu promeniti život. Dokaz tome je činjenica da se našoj gošći ova knjiga dopada i da pored svog bogatog znanja zaista može da je preporuči. Dobroveče, da, baš bih tako to rekla. Kada ste me pozvali da gostujem, nisam imala priliku da pročitam celu knjigu, već samo da se uputim o čemu se radi. Međutim, a priori nekako, kada se priča o ljubavi, uvek podržavam, jel? Još mi se više svidelo što o tome priča čovek zapadne kulture i civilizacije, koji definitivno pripada jednom modernom i korporativnom svetu, u svetu u kome pričamo trenutno o ljubavi, u kome su suštini emocije, sve što je osjećajno, senzibilno, se negde tumači kao naša slabost i ranjivost. Samim tim, ona čim se priča o ljubavi dobija dodatno na kvalitetu. Onda, naravno, kroz priču o njegovoj partnerskoj relaciji, što u suštini kroz samu psihijatriju i psihoterapiju nije prosto primenljivo da terapeut priča o svom životu i o svojim nekim relacijama. Međutim, kroz moje neko iskustvo i dragi kolega, ponekad u suštini to što klijenti, pacijenti i u krajnjem slučaju ljudi nekako možda najbolje shvataju, to jeste autentičnost, a autentičnost najlakše postoji tamo gde ta priča i postoji. Vrlo je književno teško da neko spominje svoju partnersku relaciju, a da to ne dobije jednu konotaciju jeftinoće, poluperverzije, da zadrži jednu ipak edukativnu komponentu. A samim tim jako je lepo što on o tome priča o nečemu što definitivno ima jedan rezultat jednog dobrog odnosa izgrađenog nakon 20 godina. S druge strane, jako mi se sviđa, opet kao osobi koja pripada slovenskom narodu, što jedan German opet jednu divnu osobinu, kao što je gostoljubivost svoje supruge koja je poreklom Ruskinja, navodi kao, baš je shvata, kao jednu prednost. Tako da definitivno zanimljiv čovek. Osoba koja se bavi u suštini savetovanjem, vidi se kroz knjigu da je širokog obrazovanja, opet je jako teško, znate, čovjek nije psihijatar, psiholog, da te neke stvari predstavi tačno, zanimljivo ljudima koji su došli po savet, da ne bude suviše, a da s druge strane imate baš medicinske tačnosti, da ne budu greške.
To je stvarno onako, dobija se stvarno utisak jednog širokog rada na sebi i obrazovanja u različitim sferama, a da to pritom ne ostavlja utisak svaštarenja. Tu ima jako lepih tehnika rada na partnerskoj relaciji koje su stvarno vrlo tačne iz različitih psihoterapijskih modaliteta, recimo Repta ili Geštalta, vrlo pedantno i precizno opisane i tako. Dobro, hoću odmah da idem u srž stvari, a to je, nekako smo naučeni da za svakog od nas postoji idealan partner i da zapravo najveći deo posla odradimo zapravo do trenutka dok tog nekog ne sretnemo. Tome nalazimo utemeljenje i u kulturi, i u mitovima, i u tradiciji. Platonova gozba sugeriše postojanje androgina, dvopolnih bića koje su bogovi razdvojili, oni se traže ceo život. Dakle, nekako rekla bih da kultura podstiče taj mit o postojanju idealne polovine. Ono što Fajta Lindau radi, kako sam ja ovu knjigu percipirala, jeste u stvari da razbija taj mit, da nam govori da ne postoje prinčevi iz bajke, da ne postoje neke kule u vazduhu, nego da za kvalitetan odnos sa partnerom, sa decom, sa roditeljima, treba raditi intenzivno. Da li sam dobro shvatila? Ja bih se složila s tim što bih možda recimo redefinisala u smislu da postoje idealni partneri, ali to nije bajka. Znači, to je prosto, znači to su predodređene osobe koje prosto sa svojim načinom na koji su odrasli, svojim sistematizovanjem vrednosti i stila života, mogu u suštini kroz rad na partnerskoj relaciji biti idealni partneri. Znači, to nije zdravo za gotovo, baš mitski to idealno ili ne postoji. Da, postoji, samo to ne znači da tako instant postoji a priori, pa sad može ili ne može, nego da je to u stvari baš jedan dubok rad na partnerskoj relaciji i na jel, zajedništvu. Da li je to u stvari rad na sebi? Da li ljudi koji više rade na sebi su sposobni da prave bolje izbore? Pa sad zavisno odakle krenu, znate, i koliko ima, nemamo svi uvek isto da radimo, nismo prosto na strukturu ličnosti, način rada, svaki rad na sebi je dobar dokle god čovek, dokle god stigne, dokle god on može. I to je sigurno, ukoliko ima iole kapaciteta, prosečan čovek bi trebalo da ih ima, sigurno da je to jedina prava stvar. Da, baš on ispominje na jednom mestu prosto našu instant kulturu koja govori u prilog tome da je sve zamenljivo, i frižider i šporet i sve ćemo kupiti novo i tako dalje, a da u stvari to u suštini urušava ideju toga da na ljubavi i na bliskosti vrlo pravi jasnu distinkciju između ljubavi, strasti i zaljubljenosti, koju u suštini jeste negde osnov naše idealizacije, što ne pravimo razliku između zaljubljenosti, koja negde jeste naša idealna predstava šta mi želimo da partner bude, onda prelepimo tu etiketu na osobu i onda vremenom kad počinjemo realno da upoznajemo kroz situacije i kroz život, shvatimo da to nije tako i onda se odljubljujemo. A u stvari ljubav jeste prihvatiti nekoga sa svim vrlinama i manama koje on posjeduje. Hvala. Nebojša, šta bi ti rekao, koji su najveći dometi ove knjige zapravo? Čemu nas fajt, što se smeješ? Čemu nas uči autor ove knjige? Šta možemo da naučimo iz knjige Voli bez zadrške? Pa svakako možemo da naučimo to da zaista da ništa nije datost. Da mogu da postoje dobre predispozicije za neki odnos, ali da u nekom trenutku zaista toj fazi zaljubljenosti i svega toga što smo posmatrali, nije to neka neistina. Sve to što možemo da vidimo u toj fazi zaljubljenosti zaista postoji, ali je samo deo neke celine koju smo mi odabrali u trenutku da vidimo iz mnogo razloga. Ono što je meni nekako zanimljivo, u stvari, zato što
nadilazi, zaista nadilazi ovu temu i ulazi mnogo dublje, maltene u sve teme, uopšte najvažnije možda u ljudskom životu, to je, barem kako sam ja to doživeo, pripisivanje krivice drugima za sve što radi. Znači, to je izmeštanje bilo kakve odgovornosti, znači, u spoljašnjost i na neki način uvek traženje nekog spoljašnjeg rešenja umesto da nekako vidiš to, kako on to naziva, da vidiš šta zaista želiš i da ti to bude neka ishodišna tačka. Umesto da šta god da se dešava, kakvu god potrebu da imaš, bilo da je to potreba za bliskošću, nežnošću, cijela lepeza najrazličitijih mogućnosti ljudskih potreba je izmeštena negde u spoljašnji svet i mi neprestano to tražimo od drugih ljudi. Ako to ne dobijemo, onda smo nezadovoljni. E sad, tu se naravno postaje pitanje da li može uopšte neko da nam da to. Mislim, verujem da iz iskustva možemo da kažemo da ne može, pošto svi imamo, barem pretpostavljam, svi koji imaju neko iskustvo u partnerstvu znaju da dolazi trenutak kada jednostavno druga osoba ne može da nam da sve, sve to što mi njoj tražimo, od nje tražimo. Tako da, ono što on to naziva u knjizi najteža apstinencija koju ćete ikada doživeti, mislim, na primjer, da je to ideja koja je ugrađena u ovaj segment života međuljudskih odnosa, ali da je važna bukvalno za sve. S čim god imamo posla u životu, s tim ćemo se nekako, bilo da je reč o našem odnosu prema poslu, bilo da je reč o našem odnosu prema politici, prema nekom društvenom angažovanju, sve treba da uradi neko tamo negde, a mi samo još da uživamo u tome. Znači, to je, na primjer, nešto što je mene veoma, ne samo dodirno, nego mi je dodatno podstaklo da odem još korak dalje nego što bih to inače uradio, nekako za sebe, i da stvarno svaki put kad ulovim sebe, nekako da želim da izmestim na neku odgovornost u spoljašnji svet, pokušavam da je vratim u sebi i da vidim, ok, ali gde sam ja o svemu tome? Eto, to je nešto što da ne bude sad. Ja ću malo da dam, nećem pa da li razgovarati. Da, on vraća na onaj psihoterapijski glavni nekako resurs sada i ovde. Gde sam tu ja, jeste često pitanje odgovornosti i od naših očekivanja, a samim tim i otpisivanja mogućnosti. Na jednom mestu on spominje i karmu, to me onako malo, ne mogu reći da mi se svidelo, pa sam bila vrlo uporna da pročitam do kraja knjige, te shvatih da prvi utisak i nije. Doživljava karmu kao prihvatanje krivice, da je u suštini ne doživljava, nego je on interpretira ljudima koji je čitaju, prosto kao našu odgovornost što nam se, eto tako, to nešto desilo, zato što smo nešto ružno uradili, recimo u prethodnoj inkarnaciji. Naravno, to malo je kompleksnija stvar u pitanju, nije karma, nismo mi sad ovde kažnjeni, karma je nešto što je neutralno, ni dobro, ni loše, to bi na jednom možda dubljem psihoanalitičkom nivou rečeno bilo da je ovo zemaljski naš život jedan nesvesni izbor duše, te samim tim postoji odgovornost. Ako bismo recimo citirali, tumačili psihijatre koji se bave regresoterapijom, to jest vraćanjem u pređašnje živote ukoliko oni postoje, onda na primjer Michael Newton Erickson, on dosta piše o tome i govori da čovek pre nego što odabere život, da on ima čitav kao odmotan film budućeg života koji on bira kao takav, i on ga baš i bira kao svoju mogućnost da duhovno napreduje, jer mi objektivno i duhovno i napredujemo kroz interpersonalne odnose, odatle nam i dolaze flashbackovi, zato što prosto nemamo otvor ka sveznanju, pa nekad ostane rudiment. To su tumačenja tog tipa psihologa. I uglavnom
što bi bilo jel, vezano za taj deo karme, tumačenje toga. Dok kasnije na narednim stranama, to je bilo je nedovoljno pedantno, dok kasnije se kroz neka druga tumačenja jasno vidi da pisac barata jednim lepim poznavanjem iste, da to baš nije tako jel, bazično i to je pojednostavljeno. Da, vi se bavite i bukvalno terapijom parova, je li tako? Vi radite sa ljudima koji imaju probleme u partnerskim odnosima. Ja nisam bračni terapeut, ali psihoterapeut jesam, da. Ali imam kontakt, naravno, kroz praksu i kroz život. Recimo, poruka koju sam ja dobila iz ove knjige, u stvari na što je ona mene podsjetila, jeste da sam ja do jednog perioda svog života bila na bezbednoj udaljenosti od svega. Znači, družila sam se, jesam imala sigurna momka, zona. Da, ali nekako zoni. Na bezbednoj udaljenosti, dok me život nije sam nekako doveo do tačke da ne mogu da pobegnem kad sam postala majka. Pa me zanima da li je negde zapravo, sad teško je reći i možda uzaludno tražiti odgovor, ključna stvar u tome, u tom strahu ljudi da se prepuste. Ja mislim da je i to negde ključna tema o kojoj piše autor u knjizi Voli bez zadrške. Što u samom naslovu je sadržano. Nekako bojimo se da se prepustimo. Bojimo se da volimo, kalkulišemo, možda čak i trgujemo i sa tom ljubavlju. To je sve razumljivo. Nekako mi smo, emocije su nešto najfragilnije, jel? Razumljivo iz prostog razloga što u suštini prvo nije da niste mogli, niste hteli. Znači vaši kapaciteti za bliskost su bili dovoljno jaki, te ste mogli. Imate nažalost i neki broj majki koji žele, ali ne mogu. Znači vi ste ipak svoje roditeljstvo negde uspeli lepo da odradite, da u vama nije bilo jednog fragmenta ili mnogo više od toga za to, ta stvar ne bi mogla da funkcioniše. Taj deo naše sposobnosti za bliskost polazi u suštini, naravno da je strah, polazi pre svega od odnosa sa našim roditeljima, oba roditelja, svaki ima svoju bitnu ulogu, i ukoliko u periodu odrastanja negde, kao što je uvek period odrastanja jedan vrlo kompleksan proces, na nekoj stanici se nešto desilo, što može biti događaj, može biti da su roditelji prosto izneverili očekivanja koje dete u tom trenutku u svojim fantazmima infantilnim moglo da ima, može da bude prosto da roditelji nisu prepoznavali dečije potrebe i da su prosto možda deca učila iz primera, ne želim da živim život kao moja majka, neću biti blizak, ili da su čak bitne figure roditeljske, što verbalno, što neverbalno, slale poruke nemoj biti blizak, opasno je biti blizak. I zato se najčešće i drži ta sigurna zona, a kada se pređe, najčešće se pređe da bi se potvrdilo da treba u nju se vratiti. Najčešće onda i biramo što prijatelje, što partnere ili situacije, to su naravno naši nesvesni izbori, koji će biti vrlo katastrofična iskustva, koji će nam reći beži, vraćaj se ovamo što je sigurno, sigurno. Jel? Ali roditeljstvo jeste definitivno jedan magičan proces koji što šta rešava i to je jedna vrlo bitna stepenica našeg duhovnog razvoja i kompletnosti. Knjiga Voli bez zadrške je izuzetno dobro strukturirana. To se može videti i kroz sam sadržaj. Prvo postavlja pitanje želiš li zaista da se upustiš, pa vas onda vodi na put oblikovanja, zatim na povezivanje, jačanje, isceljivanje, buđenje i ljubav na kraju, kao nagrada, rekla bih. Da, ima mnogo zanimljivih poglavlja. Jedno od bitnih, vi nam isto, Jelena, možete reći šta su ključni problemi partnerstva danas iz vašeg iskustva kao psihoanalitičara?
On se, ja sam transakcioni analitičar, nisam psiho. Transakciona analiza je modalitet psihoterapije koji je prosto iznedren iz psihoanalize. Baš sam želela da se vratim kad ste počeli da u svemu čitavom pisanju on se u jednom trenutku vraća na svoje roditeljske odnose i to je ono na čemu se u psihoterapiji koja dovoljno dugo traje, ukoliko osoba želi dubinski i može to razne, jel, ima mogućnosti što vremenske, što materijalne, što kapacitete i tako dalje. To je, deluje dosta onako jednostavno kao priča, ali u suštini od samo 30% ljudi ostane u psihoterapijskom procesu koji počne da ide na psihoterapiju, a koji procenat krene na psihoterapiju. To je dosta jedan bolan proces i podrazumeva isceljujući, ali podrazumeva da mi ponovo na neki način prođemo kroz svoje neka bolna iskustva. Tu naravno ne podrazumevam ozbiljne traume, to prosto i rade terapeuti koji se samo bave traumom i vrlo su edukovani i tako dalje, čak i vrlo opasno da nedovoljno edukovani i terapeut i bilo ko se mnogo time bavi. On se u jednom trenutku vraća na priču o svojim roditeljima, jel? I to je ono gde se svi mi vratimo na infantilnu jednu ljutnju zbog stvari koje smo očekivali, ko je svestan, ko nije svestan. Često ljudi toga nisu, znate, svesni. Ima i ono, ja sam takav, ne mogu da se menjam, ne možem pojma što si takav. I onda dolazi baš do onoga do čega i on dolazi, da shvatamo u suštini da ljudi su često za neki procenat bolji roditelji od onog što su njihovi roditelji bili. Naravno, roditeljstvo nije samo biti bolji, mi imamo sociokulturološke uslove, dešavaju se razne stvari koje opet utiču na oblikovanje jednog mladog bića, na mnogo toga. I onda i on dolazi prvo na jedan suštini, i on je bio u sigurnoj granici prema svojim roditeljima, krajnje ih nije percipirao, prosto očigledno među njima nije bilo dovoljne bliskosti, bilo je brige, ali neke prave bliskosti ne. A onda čini mi se u knjizi da na jednom trenutku on nailazi na prijatelja svog oca, nisam baš sigurna da li je tako bilo, dolazi u kontakt s prijateljem svog oca koji priča o njihovom detinjstvu. I to je u suštini ono sa čim se suočite, čini mi se, u skoro svakom psihoterapijskom procesu koji uključuje odnose sa roditeljima. Ali znate kako, nemate vi problem u partnerskoj relaciji ukoliko niste imali problem na neki način sa roditeljima. To je novi, bitan, emotivan odnos koji negde mora da se onaj prethodni reperkutuje na ovaj budući. I tačno se po osobi i njenim izborima vidi koje su poruke bile roditeljske i tako dalje. Koliko smo mi doživjeli da smo bili važni svojim roditeljima, uglavnom da se vratim, on sreće prijatelja svog oca i onda to u stvari shvata kako je bilo teško detinjstvo njegovog oca i koliko je njegov otac od svog oca malo dobio i koliko je to njegov otac unapredio. Iako on to i dolazimo do one večne hrišćanske istine ili i druge religije naravno podržavaju, ali recimo ova nama najbliža, dolazimo da zato naš posao jesu pre par vekova i radili i obavljali na neki način sveštenici, dolazimo do oprosta. I nema oslobođenja bez oprosta, zato što su to, ne opraštamo drugima zbog njih, nego zbog naše slobode. Odlično, sad smo oprostili i sad možemo da se upustimo u poboljšanje partnerskih odnosa ili odnosa sa nama, dragim ljudima i bližnjim. Kako to da učinimo, Nebojša, šta kaže Fight Lindau? On daje zaista konkretne predloge i tehnike, dakle, knjiga koja zaista može biti putokaz, a ne samo prazna priča. Na koji način? Pa dobro, ono što je verovatno i svima logično, možda nedovoljno istaknuto, izraženo šta to uopšte znači, to je da budemo negde do kraja iskreni i da sve to, sav taj prtljak koji nosimo u sebi, ako ima veze sa nekim što neizgovorenim, što izgovorenim, što razočaranjima, što, znači, nekim aspektima koje smo tajili, nečim što nismo, od čega smo hteli da zaštitimo drugu osobu, znači, ima mnogo toga.
jednostavno nekako mora po njemu, deluje mi razumljivo, da izađe na video. To u nekom trenutku jednostavno mora da dođe do nekog iščišćenja. E sad tu, na primjer, isto ima različite tehnike ili vežbe koje predlaže za partnere, da jednostavno sednu i da istresu onako iz rukava. Sve, znači ne možeš naravno sve odjednom da uradiš, ali u više navrata, da počneš jednostavno od svih onih stvari možda koje smatraš u trenutku da su najvažnije za vezu, a da su ostaje negde pod tepihom, da jednostavno podigneš taj tepih i da ih pustiš u etar, pa da vidiš šta će se dogoditi, dok druga osoba nema pravo da te prekida, nema pravo da iznosi svoje mišljenje o tome u tom trenutku. Ne, neću. Htela sam da kažem kako sve vreme gledaš u svoj devojku. Što je okej. Okay. Mi smo 20 godina zajedno. Da. Znači, da, to je zaista, zaista dobro partnerstvo. Da, i mogu da kažem, kroz mnogo toga što on tu opisuje, mislim da je to nešto što može da razume i da se poistoveti, da zaista na nekom najosnovnijem nivou svako ko ima bilo kakvo iskustvo partnerskog odnosa. Jer mislim da su tu opisane i mnoge faze kroz koje ne možete da zaobiđete u partnerskom. Jednostavno, nemoguće da to niste doživjeli. Druga stvar je da ste se time bavili. Druga stvar je da ste to osvestili. To je već sve nešto spada u neko... Ali, u suštini, nekako ne može da se prođe pored toga. E sad, šta to za koga znači, to je već drugo pitanje, ali zaista istina, ima jako mnogo dobrih saveta. Meni lično je taj to je taj deo bez zadrške. To je to gde naprimo, znači, kad, iskreno reći otvori, sve. Ali, otvori se do kraja, da, ali, budi skroz ti, ali, znaj šta želiš. Ali čovek, da, izvini, možda može da ima strah da će nešto pokvariti. Da, to i jeste razlog zašto čovjek pre partnerom u suštini zaljubljenosti počinje onog trenutka kad mi pokazujemo ono lice koje mi želimo da neko vidi ili mislimo da će biti efikasno i samim tim ne možemo ni da se prepustimo zato što ne znamo, imamo znači, strah da li će nas neko prihvatiti sa tim što mi takvi kakvi jesmo autentično. To je ono što kad su deca proveravaju granice svojih majki, a znaju da su neodoljive, onda kaže, mama, me ti voliš i kad sam bezobrazan? E, to je ta stvar, znate, da li ćeš me voliti i kada spoznaš sva moja lica? To jeste sloboda. Taj osjećaj da stvarno ste autentično prihvaćeni kad vas neko kompletno pozne. Jako jedna lepa i konstruktivna tehnika i ona se stvarno onako primenjuje. Krajnje, ja je vrlo plemenitom doživljavam. Bili su njih dvoje na nekoj terapiji. Uglavnom, to je tehnika, jel, ne možete se, jel, svađati i govoriti ružne reči jedno drugom dok se držite za ruke. To je opet jedan deo telesne bliskosti. A onda tehnika u kojoj prvih recimo 10 minuta njih dvoje dolaze na terapiju i sad očekuju da će ih terapeutkinja pitati šta nije u redu, šta ti se ne sviđa, zašto ga smatraš krivim, odgovornim, kako god. I našta terapeutkinja potpuno menja koncepciju i kaže, sad 10 minuta pričajte zašto ste vi sa njom. I posle 10 minuta pričao je i on i ona. I tako da više nisu ni znali šta je to što smeta. Nismo mi jedni s drugima zbog onoga što nam se ne sviđa, ne zbog onoga što nam se sviđa i što nam je važno. Nebojša, hoćeš da nastaviš, prekinula sam te bila. Ne, okej, mogu da kažem još nešto, to nadovezuje se, taj deo koji isto objašnjava, mislim, ne samo on, ali on to radi veoma, veoma, zato mi se i dopada. Nepretenciozno. Jeste, znači, hajde kažemo, on u tome jeste autentičan. Zanimljivo je, kad smo bili, radili smo neki intervju sa Dalkijom, sa kojim on inače drži predavanja i zajedno mnogo rade i pišu knjige. I
I zanimljivo, on je jednostavno nekako opisao Veita Lindau kao nekoga kao koji je jako neposredan i onako ima mnogo, mnogo životnog iskustva. Mislim da je to veoma važno za ovu knjigu, da on u stvari sve je probao na sebi i o tome sve je probao na, tebi, na sebi, ima i ovo odgovarajuće obrazovanje i to je povezano nekako u neku neposrednu autentičnu priču i to je ono što funkcioniše kod njega. E sad, neki zanimljiv opis koji se nadovezuje na ovo je da mi kad uđemo u odnos sa drugom osobom, zapravo, uglavnom nismo svesni šta je ta osoba sve. Da je ona jednostavno veoma složen sistem u koji spada bukvalno sve. Od onoga što je se dešavalo tokom detinjstva, svih utisaka, svega, svih mirisa, svih čulnih opažaja, svih ožiljaka koje, znači, jako složen sistem, a ono s čim imamo, tako reći, na pojavnoj ravni posla, to je taj od prvog, ne samo prvi utisak, ali naravno i taj prvi utisak, aha, to je ta osoba, to si ti, ja vidim nešto i ono što dolazi kod mene, kroz to te posmate. Pritom, isto to je i u međuljudskim, i u bliskim čak međuljudskim odnosima, mi zaboravimo da ta osoba od koje koje smo već smestili u te neke svoje šablone, fjokice i tako dalje, to uopšte nije. Ona možda ispoljava i te osobine koje smo mi možda čak i ispravno negde poimali, ali je mnogo više od toga i to sve što ona jeste ostaje nekako u senci prizme kroz koju je posmatramo. I mi smo njen tamničar istovremeno. I smo uzeli samo ono što nama treba, a to ne znači da to je najbolji deo. Upravo tako. Pa da, to je naša u suštini negde manjkavost i nedostatak našeg bića, da u suštini drugi ljude posmatramo iz svog referentnog okvira, gde je jako teško videti kako, ko je to biće i šta. Svako u suštini, to je onaj deo gde takođe se vidi da jako lepo poznaje i onako recimo sigurno fragment kvantne fizike gde on govori da baš onako hologramski pristup da se svako u svakome prepoznaje. E pa sad i tu ima onaj deo da mi u drugima vidimo nažalost samo ono što imamo u sebi. Prosto po logici stvari nemamo informaciju za više od toga. To je normalno. Moram da izrazim jednu malu skepsu da bi čovek, znači, postigao jedan nivo i svesti o sebi i da bi razvio partnerske odnose, nekako malo sumnjam da je naša zemlja pogodno tlo za tako nešto. Možda se to menja. Možda sve više ljudi ima hrabrosti da potraži pomoć. Odlazak kod psihologa, psihijatra, bilo je sramota dugo. Jeste, još uvek je. I onda to prosto stvarno nas sve stavlja u pitanje koliko mi imamo potencijala da radimo na sebi i na našim partnerskim odnosima. Znate kako, partnerske relacije su postojale, bile su prosto imperativ postojanja i produžetka vrste. Znači, partnerske relacije su bile bolje ili lošije i postojale su i postoje. I pre nego što je postojala psihoterapija i Freud. Znači, prosto je, imperativ je bio imati porodicu, jel? Sad sam malo razvojem svega što se razvijalo recimo u 20. veku i što nastavlja, prosto više nemamo tu neophodnost funkcionisanja u okviru porodičnog okruženja, individualnost se nekako dozvoljena je, nije sankcionisana, samim tim dolaze nove patologije koje se razvijaju i samim tim je potrebno raditi. Ja nešto nemam utisak, kako bih vam rekla, mi smo narod vrlo zanimljiv koji iznedrio božanstvene ljude. Uglavnom imamo, ko poznaje našu istoriju, bio ili ne bio rodoljub, ona je zanimljiva. Tako da imali smo divne pisce.
ne mislim da je uopšte naš problem, to prosto kao neko ko voli svoj narod ne bih mogla, iako bih to ne bih ni dozvolila sebi da to pomislim. Ljudi imaju, kogod ima dobru volju za funkcionisanje, negde može da radi na sebi. To ne uključuje uvek, jel, znate, nekad su tu bile babe na ćošku koje su jako dobro znale da vam daju savet, bilo je dovoljno samo životno iskustvo, dobra namera i pamet jedna koja postoji. Može i to je sasvim okej, ako pije vodu, ako ne, onda mora neko stručnije lice. Tako da svugde na svetu vam je to, možda ljudi lakše idu kod psihijatra, lakše kod psihologa, ali ne znači da imaju više kapaciteta prosto od nas. E sad mi imamo taj stvarno problem jednog teškog materijalnog statusa koji sa sobom, nažalost, kroz dugi niz godina nosi i neke druge stvari, a to na nekoj stepenici jeste obrazovanje i svest naroda. To je, mislim, negde neki na duge staze problem s kojim mi sada možda počinjemo da se suočavamo. Ali nismo mi tu drugačiji od drugih naroda. U suštini, u našoj zemlji su žene imale pravo glasa, od uvek, mislim, bile i pisci i oslikavane u manastirima i tako dalje. Tako da te stvari su uvek nekako, čini mi se, ovde funkcionisale. Evo, ja bih sada već da krenemo u finale ovog razgovora. Ako imate neko pitanje, budite slobodni, postavite ga, nešto što vas tišti, nešto što vi ne možete možda da prebrodite, podelite sa nama, to je možda već prvi put, prvi korak ka razrešenju. A ako nemate, ja imam još dve ovde jedne zanimljive tačke koje mogu pomoći na poboljšanju odnosa kojima vlada ljubav, da tako kažem, a to su komunikacija i kontrola. Koliko se zapravo često dogodi da nesporazumi nastaju zbog jedne brzine, zbog nerazumevanja, zbog nesporazuma. Tu nema nikakve dileme da postoji velika razlika između onoga ko šalje informaciju i onoga ko prima informaciju i da ako tu ne postoji zaista ozbiljna razmena koja i definiše između ostalog veoma jasno šta želimo da kažemo, a da bismo mogli da definišemo šta želimo da kažemo, moramo da budemo bistri na neki način, gledajte da znamo šta uopšte osjećamo ili negde na kraju krajeva šta nas tišti ili šta uopšte želimo da prenesemo. Naravno, to je veliki segment kome on posvećuje pažnju uopšte u tom celokupnom terapeutsko ili radu sa osobama koje žele da poboljšaju svoje partnerske i međuljudske odnose, je upravo taj neki poboljšanje same sposobnosti za precizan prenos onoga što želiš da kažeš i da umeš da čuješ. Da, ali najčešće se događa da ljudi, bračni partneri recimo, samo skoče jedni na drugi. Znači, tu kao da postoji neka pritajana želja za nekom svađom. Čuju ono što žele da čuju, a ne ono što se govori. Šta je ispod svega? A nekada, znate kako, mi imamo verbalnu poruku ispod koje se često krije neverbalna poruka. I sad to je ono šta mi želimo da postignemo, a druga stvar je šta nekako objektivno postižemo. I to su ta negde nerazumevanja i to su dublji konflikti. To nema veze gde ste ostavili ključeve ili da li smo krenuli u bioskop ili pozorište, oko čega se ljudi najčešće posvađaju. Iza toga stoje mnogo negde dublje neke ljutnje, nerazumevanja, boli i tako dalje, koje negde nisu iskazane. Nekad ljudi imaju stvarno strah da definišu to što ih je povredilo zato što nekako guraju po tepih, prosto iz razloga misleći da tako čuvaju odnos.
a u suštini samo ga, recimo, produbljuju taj neki jaz koji postoji. Pa, mislim da je sastavljeno... Ste htjeli nešto da pokažete? Ne, rekao, to je posledica predstavljanja sebe kakav nisi u startu. I onda kad dođe, i onda se rekla, evo moj bračni primjer, nažalost moj suprug je pokojni, ali kad smo se upoznali, kad sam zaboravila karte za pozorište, to je bila najslađa stvar, pa smo otišli na večeru. Dve godine posle toga to je bio rat zvezda, mislim, tako da, mislim, kad prođe prva zaljubljenost, onda to pričali smo, priča američki, American style, razvodimo se, ne razvodimo, moja deca, tvoja deca, naša deca, moji dugovi i ostalo, to je po meni vrlo neprimenljivo na našem tlu, mora se nešto malo modifikovati i mora se u stvari, ono što ste u startu rekli, biti to što jesi, pa hoćeš, hoćeš, nećeš, ne moraš, nemoj u startu da praviš od sebe to što nisi. Jer će doći moment kad ćeš pući. Pući ćeš. Pa, ovo jeste negde tipična priča naših roditelja, naših... Ne, ja nisam imala takve roditelje. Ne. Ja sam imala tatu koji je bio sladak i zvali smo ga Turski Kabadakija. Ali to je bilo ono vreme. I mama je to prihvatila, oni su fenomenalno funkcionisali. Za nas. Šta je bilo iza zatvorenih vrata, ne znam. Pa se onda, što ste rekli, iz generacije u generaciju su se stvari menjale, pa ovamo, namo, a svađe koje dolaze, one ne dolaze od juče, niti će taj kome ćete vi, koji se dere tako besomučno, da vas sluša to što vi njemu pričate. Ne čuje. Da. Ne čuje. Ali kada dođu svađe, znači da nešto već ozbiljno ne valja u odnosu. Ne mora da znači da ne valja u odnosu, gospodin je volao se dere. Znači, to da nije to odnos, to je njegov odnos sa samim sobom. Ne, greška u startu. Ja se derem, on je bio jako tih. Da sad iznosimo vaš primer, prosto nije ni etično, ali kako vam kažem, znate, postoji mnogo pokazatelja koji nama pokažu s kim imamo posla. Pričam za prosečnika glupima, ne pričam za nadprosečne. Nadprosečni ne podrazumevam IQ, mislim jednu prosečnu ljudsku ovozemaljsku pamet. Na to mislim. Tako da ima puno pokazatelja za jednu prosečno odgajanu osobu da može, to vam je ono što babe sa prozora koje nisu psihoterapeutke, kaže sine beže od ovoga, a videla ga je u tri koraka, kako je parkirao, stao i tako dalje. To je prosto životno iskustvo. Trebalo bi da znamo. E sad je stvar zašto mi ostajemo u relaciji u kojoj znamo. Znate, nažalost, to je situacija gde deca koja su često bila maltretirana u svojoj primarnoj porodici ili deca alkoholičara često biraju svoje partnere kao takve i ne znajući naše nesvesno da odaberemo nekoga i da time potvrdimo svoja iskrivljena iskrivljena shvatanja sebe su jako velika. Znači, ljudi vole da ostanu u toj energiji ili su u toj ili potpuno suprotnoj u kojoj je bila njihova porodica. To nisu koncepti tako jasni. Poenta kako smo se osjećali. Mi možemo sa različitim stvarima da se potpuno isto osjećamo. Ko u nama budi slične emocije koje su budili naši roditelji, mi to automatski prihvatamo kao jako blisko da može da nam bude, bez obzira što nam u tome nije lepo. I to je razlog što to doživljavamo kao nešto što može imati trajnost. Izvolite, hvala. Pitanje je za mene. Evo, imam mikrofon pa ću ovo iskoristiti. Ja mislim apsolutno i to vam je ono hrišćanska prva, ne prva, nego bitna izjava što kaže voli bližnjeg svog kao samog sebe. Osnovni uslov da bismo mogli da volimo drugog jeste da volimo sebe. Voljenje u zapadnoj civilizaciji sve više dobija se utisak jednog surovog egoizma i zadovoljenja potpuno narcističkih potreba, što sa pravom nekom ljubavlju, šta god da, da ona jeste, kako to čovek može da shvati kroz religije, kroz književnost, to su individualne stvari. Ukus maline za vas, mene i gospođu je verovatno, trebalo bi da isto, ali ko zna da li jeste. Šta mi u stvari o tome znamo? U suštini, vrlo malo sem ličnog referentnog okvira.
Jel može da se doda neki? I onda doda još nešto na sve opite rečeno. Nekako sam iz ovoga svega izvukla zaključak da čovjek u stvari suštinski treba da veoma ozbiljno radi na samousavršavanju voljenja i ljubavi. Dobro, evo, ajmo sad po zaključak. Evo, moj zaključak bi bio da se ne plašite, da vaši izbori zapravo vas vode samo napred i da neka neuspešna veza i da neka neuzvraćena ljubav zapravo vam nije bila ni potrebna da bude uzvraćena i da je ona samo još jedan korak na putu. Meni je to negde ključno, da se ne bojimo, da se ne plašimo samoće, da se ne plašimo da budemo ostavljeni, da se ne plašimo, u stvari, da ne dozvolimo da taj drugi određuje našu vrednost. Naravno da to zahteva jednu visoku meru samo ljubavi, samo uživanje u sebi, samo poštovanja. Jer negde zdrava ličnost može da ostvari ispunjene odnose sa drugim ljudima. Dakle, bez straha, bez zadrške, idite kroz život, jer ljubav je zapravo život i svi segmenti, i posao, i privatno, i ljubav, svemu tome, ako se potpuno predamo, mislim da možemo da dobijemo mnogo, mnogo više nego što smo mislili da su naši dometi. Šta ti misliš? Pa, da, mislim da je važno da se ne plašimo da steknemo iskustvo u bilo čemu i da je važno da razumemo da je naša potreba da vidimo sebe kao dobre ljude često veoma, ima veoma suprotan efekat od onoga što bi trebalo ili što mi mislimo, i da je važno da vidimo i sve ona, nazovimo ih, negativna ispoljavanja svoja, podjednako hrabro, i da kažemo da i ja mogu da budem i ovakav i onakav, i kradljivac i lažljivac i cijela paleta svega što smatramo odmah negativnim i guramo negde, znači, i da mogu da se laktam na poslu i da mogu, znači, da mogu da budem i onaj koji je kao loš, nazovimo to tako. Jer sve dok je to sve pod tepihom, a želimo samo onaj dobar deo života, nazovimo to tako, mi uopšte i ne živimo. Mislim, ne možemo da živimo, niti možemo da sagledamo sebe, a kamoli onda drugu osobu, jer onda i od druge osobe očekujemo uvek to svetlo, tako reći, i ne možemo ni da razumemo da i ona u sebi nosi celu lepezu, ako posmatramo i tu osobu i sebe, i uopšte ceo život iz perspektive neke celovitosti, mi ne možemo da isključimo sve ono iz celovitosti što smatramo da nije deo te celovitosti. To je jednostavno besmislen zaključak sam po sebi. E, samim tim, u skladu sa tom nekom misli vodiljom, mislim da je važno da jednostavno se ne plašimo, da uđemo u bilo koje iskustvo i da vidimo sebe u njemu onako kako jeste, bez ulepšavanja. Pa ne mora baš bilo koje. Ima neka koji treba da ovaj zobići. Pa ako smo tu... Ako ga čovek percipira i ima možda neko iskušenje, da strah ne bude taj koji će nadvladati, da čovek želi, a ne uđe. Jer strah negde jeste nedostatak ljubavi. Apsolutno se slažem. I ne mislim sad ovde na iskustvo nekog, ne znam, nasilja ili tako, ali... Mislim da postoji neka granica u tome, ali i da postoji i sve ono osnovno što guramo po te, bez ulaska u bilo koju krajnost, da kažemo sve ono opšte ljudsko. Evo, meni se ovi ćup ljubavi jako svideo, baš sam po tim utiskom. Pa bi se nadovezala na vašu priču, baš je onako autentično ljubavna, kako bih vam rekla, širi tu lepu emociju. Ne mora tako u treningu. Svi mi imamo svoj put i svako voli koliko može i ljudi nekad imaju potrebu, nekad ne.
Bitno je da ljudi žive u skladu sa svojim potrebama. Nemamo mi svi u ovom životu iste ni potrebe, iste ni zadatke i pogrešno je da radimo nešto što nas ne zanima. Ko to prepoznaje kao bitno, šta god radio, donećemo sigurno neku samospoznaju. I uglavnom mi idemo ka nekom svom putu učenja. Uvek u nečemu napredujemo, pa i u šetanju ulicom, što šta možemo ako posmatramo da naučimo o životu, sebi, drugima, ako nas to zanima. Ne mora se ništa, prosto bitno je čemu težimo ako to želimo. I to mislim da se jedino računa. Da, mislim da nedostatak ljubavi jeste u suštini strah je taj koji nas mnogo koči u životu, a s druge strane on nam je evolutivno i dat kao mehanizam prosto da nas osigura. I to je razumljivo. Nisu ljudi ni dobri ni loši, nego su takvi kakvi jesu. Da, uvek za ljubav, da, navijam apsolutno. I pod tim da ja nekako doživljavam da ne postoji ljubav, postoje dokazi ljubavi. To je da ne bi bilo idealizacije. Toliko. Hvala.